Sada ćemo da vidimo koja je to šesta stvar koju vam nisu rekli u filmu Tajna, a zbog koja može potpuno da vam promeni život. Znači, prva i osnovna stvar koju smo rekli u filmu, koju vam nisu rekli u filmu Tajna je bila stvar vezana za hranu. Znači, ako ne budete na voćnoj ishrani, imat ćete, na 80 barem posto voćnoj ishrani, imat ćete problema sa mislima, bežeće misli i možete da vizualizujete do prekosutra. Jednostavno, ti toksini iz pogrešne hrane će vam praviti problem. Mi smo piljoedi, odnosno frutarijanci, odnosno jedan od najvećih ljudi na planeti koji je doprinao strahovito je bio frutarijanac Steve Jobs. I to je po svemu sudeći platio i glavom. Znači, idemo dalje. Priča broj 2, znači moramo da, pod broj 1 vodimo računa o ishrani, broj 2 vodimo računa o timu, znači, odnosno o tome o koga ćemo učiti, znači ne možemo učiti od ljudi koji nisu radili, znači ako želite da budete uspješni, zdravi i srećni, morate da učite od ljudi koji su uspješni, zdravi i srećni. Pod 3 morate da imate tim, znači morate da vidite s kim ćete da se okružite, s kim si takav si, ako se okružite s ljudima koji su gubitnici, vi ćete 100% biti gubitnici. Dan Penja je rekao, dajte mi pokažite 5 ljudi s kojima se družite, ja ću vam tačno reći kakva će vam biti budućnost. Jer oni jednostavno vrše upliv u vas i to se zove još gutači snova, šta god vi kažete, oni kažu da, kako da nećeš, samo tebe čekaju, jeste, ne može to tek tako i potope vam jednostavno sve to što radite. Za njih Jack Canfield kaže, bežite od njih, prvi korak je da se sklonite od njih, pa neko sam najbliži mogući rođeni, morate da se sklonite dok ne uspete, a posle polako njih da promenite. Znači, pod 1, ishrana, pod 2, vodite računa od koga ćete učiti, znači od uspešnih ljudi. Većina ljudi koji propadnu uče od pogrešnih ljudi. Pod 3, napravite kvalitetan tim, pod 4, imate tehničku stvar, napravite rutinu, pišite preko dana šta radite, na šta trošite vreme i uveče to izanalizirajte. Uveče se prave planovi za sutra ujutru. Znači, niko ništa nije uradio dana za danas. Ako ustanete ujutru i kažete šta ću ja sad danas da radim, zaboravite taj dan, bolje prespavate. Znači, ne možete da radite danas za danas. Imaćete ogroman stres. Znači, ako isplanirate uveče unapred za ujutru, možete dok se odmarate, da vam nešto padne na pamet kako možete bolje da uradite. A time izbegavate stres, odnosno strah, plašenje to konstantno sa događajima. I zašto je nezgodno da se okružite ljudima koji ne razmišljaju, uopšte, oni razmišljaju o pogrešnim stvarima, zašto će nam stalno ubacivati neki strah, neke brige, neki bes i loše afirmacije tipa teško je, to traje dugo, ja to ne mogu, pa šta ima da je lako. Ja sam imao toliko loš program, jedan put gledao sam čovjeka kako vozi dasku na moru i supruga je vrištala od smeha kad sam rekao Bože, kako se ovaj čovjek muči, zato što sam ja imao program da je ceo život mučenje i sad ćemo doći, to je stvar broj 6. Znači, pod 4 vodite računa uveče za ujutru, vodite računa u pisanju, kako se programirate za sledeći dan. Pod 5 smo rekli da postoje tehnike, znači postoje misli, postoje podsvesne misli, misli kontrolišete fokusom, imaju tehnike za kontrolu misli. Njih je razvio, pogledajte naš prethodni snimak, razvio je Tony Robbins, većinu njih je publikovao, Tony Robbins razvio je gomile ljudi, znači kako vi, šta odlučuje vaš život, pa odlučuju misli i podsvesne misli. Podsvesne misli su 10 puta jače nego obične misli i te podsvesne misli, to su vaše u stvari uverenja i ubeđenja. I podsvesne misli vam odrede život. Znači, kako su vam misli, tako vam je život, to nije tačno. Kako su vam podsvesne misli, tako vam je život. Jel, pažite, ili ima neko da ne želi da uspe? Pa svi misle da žele da uspeju, ali njih potope njihove podsvesne misli. I to je obične misli, to je u stvari gde vam je fokus, a podsvesne misli, to je taj podsvesni fokus. Znači, vi ako ste ubacili sebi u glavu, odnosno taj self-talk, to još ljudi zovu u teoriji self-talk, znači šta vi sami sebi pričate, jer svaki čovjek ima preko 10.000 misli u toku dana, sad zamislite 99% misli da ti budu negativne, ti si glup, ja sam glup, ja ne mogu, ja ne umem, ponešte, znači neću to da pričam, neću to da radim. Znači, vi morate da vodite računa o svom self-talku. I kad promenite self-talk, odnosno kad promenite vaše podsvesne misli, tad vaš život se menja. I naravno, ako su vaše misli dobre i podsvesne misli dobre, vi ćete imati dobre navike. I obrnuto, ako su vaše misli loše, vaše podsvesne misli loše, vi ćete imati šta? Loše navike. I loše navike vremenom formiraju, jel tako, loš karakter i definišu vašu sudbinu. Znači,
Koja je osnovna stvar? Znači, morate da vodite računa da promenite vaše podsvesne misli, imate opisano kako se to radi, koristite tehniku poluge, nije to komplikovano, znači imate opisano u knjizi od Toni Buzana, provodite diva u sebi, kako se to menja, znači uzmite, pročitajte knjigu, ništa pametnije ljudski rod, odnosno jedna od najpametnijih knjiga koju je ljudski rod do sada napisao, kroz Tony Robbinsa, to je to. Znači, vojte računa da vam je uvijek bolje da imate, da vam bude malo teško sada, nego da vam bude mnogo, mnogo, mnogo teško kasnije, ako nastavite da radite te navike koje imate. U sedmoj stvari koje vam nisu rekli kako da u filmu Tajna ćemo objasniti u stvari ceo proces, tu ključnu stvar i ceo proces. Znači, to je bila peta stvar, sad dolazimo do šeste stvari. Kukovice umiru ceo život, hrabri umiru jedan put, to je jasno. Once you become fearless, life becomes limitless. Once you become grateful, life stops to be painful. Znači, šta je stvar broj šest? Najveća prevara s kojom možete da se suočite u životu, to je da vam neko kaže no pain, no gain. Znači, no pain, no gain, to je najveća prevara koja postoji. Svi ljudi koji su uradili nešto u životu su uradili iz uživanja. Znači, ne možete da uradite išta ozbiljno u životu ako se mučite. Ako radite nešto što ne volite, nemojte ni da radite. Ili zavolite to što radite. Ima kako možete da zavolite to što radite, znate, imate opisano u knjizi Psihologija uspeha, drugi deo Kako zaboraviti brige i naći zadovoljstvo u životu, koje predstavlja prvu knjigu koju morate pročitati ako hoćete da se razvijete, imate objašnjeno kako možete da zavolite kad radite nešto što ne volite. Princip je izuzetno jednostavan, ali mora da se sprovodi. Počinjete da brojite. Znači, brojanje je čudo. Znači, ja sam pitao jednog čovjeka koji je radio, naš rođak, radio je na istovarivanju konjske balege. Radio je sa konjima, to na prvi pogled je fenomenalan posao, ali na drugi pogled on je u stvari čistio štalu tim konjima i znate, ja sam ga pitao kako može da uživa, što on peva, uživa, ide na posao, kao, pazite, kao da radi na najlepšem mogućem radnom mestu, on maltene da radi u vodovodu i kanalizaciji, u ovom oseku kanalizacija. I nešto užasno, jer kako to možeš da uradiš? I on kaže, pa ja lepo brojim. Šta brojiš? Pa rekao, brojim za koliko minuta mogu da uradim svaku konja, za koliko mogu da očistim taj deo koji je kod njega i koliko mi lopata treba da to izbacim. I onda čovjek krene i piše rezultate, broje i piše. I vi možete pomoću brojanja i pisanja i tih tehnika objašnjene u knjizi Psihologije uspeha, drugi deo, Kako zaboraviti brige i naći zadovoljstvo u životu, možete da vidite, ta esencijalna knjiga, možete da vidite kako da se organizujete ako radite nešto što volite, ali vodite računa. No pain, no gain, bez uživanja vi ne možete da uradite apsolutno ništa. Znači, ne može ništa da se uradi. Više vredi jedan čovjek koji radi ono što voli nego 100 miliona ljudi koji rade nešto što ne vole. Pa zašto onda mi radimo to što ne volimo? Pa zato što su nam ljudi koji znaju za caku prodali priču da morate da se mučite da bi se uspjeli u životu. A upravo je kontra. Svi ljudi koji su uspjeli u životu trunke se nisu namučili. Kad su Nikolu Teslu pitali, vi radite jako puno 60 sati dnevno, šta možete kažete za to? Pa kaže, znate kako, vi možete mene tretirati kao najveći neradnik na svetu, zato što ja samo radim ono što volim. Znate, i vi ako radite nešto ne volite, nema vama života, morate da zavolite to što radite. Zašto ljudi, znači no pay, no gain, to je najveća prevara. Zašto ljudi koji imaju puno para, zašto ljudi koji nemaju puno para, moramo kažemo, zašto sirotinja želi da se druži s ljudima koji imaju puno para? Pa da bi nekako pokupili taj stav mentalni. Znači, i oni brzo kad dođu do ovih ljudi koji imaju puno para, koji su uspeli svojim radom, pa čak i ako nisu uspeli na pošten način, kod njih nema muke. Pa kao i ja ne bi imao muke kad bi imao para. To nije tačno. Dajte sirotinji 100.000 eura, on će se ubiti s time. On neće znati šta da radi, on će samo dobiti nervne napade. Sve će to razbucati za 3 meseca i onda će reći, sad sam miran. Sad ne moram više da razmišljam koliko novca, koliko sam morao da razmišljam o tome. Znači, i vi imate primere, Mike Tyson, 300 miliona evra je lupovo, 300 miliona dolara, Ćirić, neki futbaler, 3 miliona dolara ili 1 milion funti, jako puno. Znači, ljudi koji ne znaju tajno, odnosno ne znaju informacije, nemaju informacije, za njih je sve problem. I ljudi koji misle da je uspeh u životu samo ako se mučite, vi ćete biti u velikom problemu. Znači, zašto sirotinja hoće da se druži s ljudima koji su bogati? Da bi videla kako oni razmišljaju. Kako oni razmišljaju? Pa oni razmišljaju na sledeći način. Oni su opušteni,
odnosno rade u uživanju. Oni rade puno, ali uživaju. Ja sve ljude koji sam vidio da imaju puno para, a da su svojim radom došli do novca, poštenim radom, oni pevaju. Znate, on krene da radi nešto što ja u životu ne bi radio i on peva. Peva, na, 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 peva lepo čovjek i radi. Ja sam vidio moj tast, nevratno ih zida kuću i peva. Ja bi se ubio da moram saznam toliko kuću. Ne mogu, jednostavno previše informacija za mene. On to peva, jedan po deo, po jedan po deo. I sad, družeći sa takvim ljudima, konkretno, on je radio zidu kuću, ja sam pomagao, naravno, koliko sam mogao s mojim intelektualnim kapacitetima i stručnosti u datoj oblasti, i pa sam, naravno, dao neki doprinos. I šta se desilo? Ja sam nakon 7 dana druženja s njim shvatio da sve može da se uradi, sve je moguće. Sve može da se uradi, samo polako, idemo i radimo i budemo uporni. Znači, no pain, no gain, najveća prevara. Ako mislite da je život muka i patnja, tako ništa ne možete uraditi. I da tako možete da uspete u životu, tako nikad nećete uspjeti. Nađite ono što volite i vidite kako to možete da sprovedete na tržište u delo, da možete da živite od toga. I to će vam svi reći na svim ozbiljnim seminarima ličnog razvoja. Znači, morate naći ono što volite. Znači, jedino ljudi koji rade ono što vole mogu da uspiju u životu. Živ primjer vam je Ronaldo, fudbaler. On je slavio rođendan, imate podatke o tome na internetu. Slavio rođendan i kad su sve završili i torta i veselje i pesmice i živela, živela i sretna nam bila. Znači, on šta je uradio na kraju? On je kad su prestali svim tim, on je uzeo loptu i kaže: "Ej, aj sad malo da igram fudbal." Sad sam isti čovjeka. Japanska poslovica postoji koja kaže: svakodnevno vežbanje vas čini boljim, ali samo totalna posvećenost savršenim. To je jako važna poslovica. Svakodnevno vežbanje vas čini boljim, ali samo totalna posvećenost savršenim. Znači, vi ako niste totalno posvećeni, ako niste 100% u tome, ako vi ne uživate u tome, nema toga ništa. I čovjek je, Ronaldo, na svom rođendanu igrao šta? Fudbal. I svi su mu rekli da je šta? Lud. I šta se ispostavilo? Ha, pa to je jedan od najboljih fudbalera na planeti. I neko je tu sigurno lud. Da li on ili ovi što rade fudbal zbog para? Pa šta mislite, koliko će napraviti uspeh u fudbalu ljudi koji igraju fudbal zbog para? Pa neće napraviti. Znači, vi morate da radite ono što volite i još važnija stvar, morate da imate viši cilj. Na internetu se pojavio snimak nekog fudbalera iz Afrike koji nosi polomljeni iPhone i on kaže: mene ne zanima da li je polomljeni, šta, polomio sam ga, kakve veze, šta, treba kupim novi. Čovjek ima viši cilj. I onda, znači, ili ćete raditi ono što volite, ili ćete raditi nešto iz više cilja. A najbolje je oba, da radite ono što volite i da imate viši cilj. I, znači, Tony Robbins kaže, onog trenutka, kako izbacujete stres iz svog života, pa tako što otkrijete viši cilj. Počnete da radite za nešto što niste samo vi, što nije samo vaša zadnjica. Znači, radite tako što ćete napraviti neki viši cilj, da pomognete ljudima. I pogledajte snimak šta je radio Tony Robbins, proslav njegov 60. rođendan, apsolutno nevjerovatno. Oni su napravili, skupili su novac da bi uspeli da pomognu deci kojom se trguje. I to je strašno šta se radi s tom decom posle. I oni su skupili novac da bi sprečili to. Znači, tako da, koja je stvar broj 6 kojom nisu rekli u filmu Tajna? No pain, no gain je najveća prevara. E sad, zašto ti ljudi koji su uspjeli, jedan deo njih to tvrdi i nose majice, no pain, no gain, i ti vidiš, on je uspeo, aha, a njegova parola je no pain, no gain. E, oni to rade zbog Maslovljeve teorije motivacije. E, zbog toga oni to rade. Znači, kako glasi Maslovljeva teorija motivacije? Postoje 5 stvari koje na osnovu Maslovljeve teorije motivacije je napravljeno cijelo čovečanstvo je napravljeno, cijela planeta, kompletan tržišni sistem, sve firme koje se bave proizvodnjom bilo kog proizvoda, automobila, kompjutera, aviona, čega god hoćete, su zasnovane na čemu? Na Maslovljevoj teoriji motivacije. Jel vi znate Maslovljevu teoriju motivacije? Ne. Pa šta znate onda? Televizija, fudbal, košarka, tako ćete i da prođete. Znači, Maslovljeva teorija motivacije glasi ovako. Ono potpuno se objašnjava šta svi ljudi rade na planeti i zašto ovi ljudi koji uspeju na kraju neće da kažu šta su radili i kako, da su u stvari uživali svo vreme. Jer sve te ljude koje pitate kad su uspeli u nekoj branši, vi ih pitate šta bi radio da ne moraš to da radiš, da imaš puno para, kaže, pa ja bih opet radio to. Znači, oni bi samo radili to. Šta god da im date, da mogu da rade bilo šta, oni bi dalje radili samo to. Što je u stvari potvrda da oni rade ono što vole. Nema uspeha ako ne radite ono što volite. Ne postoji. Zašto je važno da odete kod ljudi koji su uspešni? Pa zato što će vas oni to upravo naučiti. Znači, oni će kod vas razviti ljubav
prema radu, odnosno prema nekoj oblasti. I svi se sećate u osnovnoj školi, u srednjoj školi ili na fakultetu kad ste imali nekog nastavnika, vaspitača, nastavnika ili profesora koji je radio nešto što voli, s kojom strašnju on prenosio te informacije i svi ste vi želi da radite baš to. I recimo ako ste imali dobar profesor istorije, svi su imali petice iz istorije ili četvorke i svi su hteli da se bavi istorijom, zato što su kod tog čovjeka prepoznali ljubav i prepoznali su uživanje. Ili ako ste imali profesora matematike, nekog odvratnog, i onda vama ogadi matematiku, ali ako dođete poslije do nekog fenomenalnog, poslije toga vi zavolite matematiku i onda kažete ja hoću se baviti samo matematikom. Ili ako odete na seminar ličnog razvoja i tamo vidite kako neko uživa na ličnom razvoju i vi kažete ja hoću se baviti ličnim razvojem. U stvari, sirotinja kad god ode i vidi nekoga ko se bavi nečim na čemu je uspeo, ona shvati u stvari na ćelijskom nivou da je to jedini ispravan put. Znači, nema no pain, no gain, nego morate da radite ono što volite. E, zašto ovi ljudi, zašto neki od njih pričaju da nije to tako, da su se oni namučili? Pazite, Tesla je radio 16 sati dnevno. Ako objektivno pogledate, to je sigurno naporno, znači nije jednostavno. Ali vi kad biste bili pored Tesla, vi biste uživali kao i on. On bi kod vas probudio strast prema tome. I najopasnije je da dozvolite budalama da vam probude strast prema pogrešnim stvarima. Vi trebate da razvijete strast prema čemu? Prema knjigama i prema ovih 29 knjiga. Vi trebate da razvijete strast prema ovim video snimcima. Vi trebate da razvijete strast prema Tony Robbinsu, prema Gregu Bradenu, prema Jacku Canfieldu, prema Novaku Đokoviću, prema Krešu Mišku. Vi prema tome trebate da razvijete strast, prema proučavanju tih ljudi. I vi trebate da se družite s tim ljudima. Zašto? Pa vidjet ćete da svi oni od prvog do zadnjeg uživaju u životu. Nema ni jedan koji ne uživa. On, jeste vi videli nekad Đokovića da se muči? Ma ne, osmeh. Jeste nekad naporno, jeste ponekad grč, ali osmeh. Osmeh kod Tony Robbinsa, osmeh kod Grega Bradena, osmeh kod Jacka Canfielda, osmeh kod Krešimira Mišeka, osmeh, dobro je pokojnje, nema više osmeh. Znači, osmeh kod Briana Rosea, znači osmeh kod Ane Bučević. Znači, vi ćete videti da morate da se bavite uspešnim, lepim stvarima sa ljubavlju. I znači, stvar broj 6 koju vam nisu rekli u filmu Tajna, bez uživanja ne možete da uradite ništa, bez ljubavi ne možete da uradite ništa i morate da se bavite time. To je ono što je krucijalno. Znači, morate da se bavite time. E sad, postoje tehničke neke greške, znači, ako uživate, onda ćete biti, shvatit ćete da je spreo pokušaj, niko nikad nije uradio ništa. Znači, morate da uradite, probate jedan put, dva put, tri put, pet puta, sto puta, hiljadu puta. Znači, probat ćete hiljadu puta, dok na kraju ne uradite to kako treba. I na kraju ćete biti zadovoljni. Možete potrošiti malo više vremena, ali ćete biti zadovoljni. Postoje pored, znači, to je šesta stvar koju vam nisu rekli. Sad ćemo brzo preći preko ovih tehničkih stvari koje također nisu rekli, a izuzetno su važne. Mnogo bitno, srednje bitno i malo bitno. Kad naletite na nekog i pitate ga šta je ovde važno, a on kaže sve je važno, on je delimično tačan. Ok, pre toga se vratimo na Maslovu teoriju motivacije, pobjela misla. Znači, Maslova teorija motivacije. Šta je, koje su pet stvari koje motivišu čoveka, znači, da uspe u životu? Prva i osnovna stvar, prvi nivo i najveća motivacija je da čovjek preživi, to je fiziološki. Znači, da bi čovjek preživeo, mora fiziološki da ima gde da spava i šta da jede i šta da obuče. Znači, to je osnovni nivo motivacije, taj osnovni nivo, znači, to je fiziološki da preživi. Onda, kad zamislite da se nalazite u džungli, prvo trebate preživiti, da vidite gde ćete spavate, šta ćete jedete, šta ćete da obučete. Znači, to je prvi nivo, znači, fiziološki da preživite. Drugi nivo je bezbedonosni, znači, kad ste omogućili da gde ćete spavati, šta ćete jedete, šta ćete nosite, onda trebate voditi računa. A mogućnosti šta ćete da jedete, možete da vodite računa da vas nešto ne pojede. Znači, da vas neko ne ubije, da vas ne ostavi od tih materijalnih sredstava. I, znači, prvo čovjek obezbeđuje svoje egzistencije, onda odmah mu je važna bezbednost, da bude bezbedan. I zato vi vidite u svim tim komunističkim zemljama gde nije bio gde je lični razvoj se svodio na to da preživite samo, znači vi vidite čim su komunističke zemlje su iznudile nekoliko pametnih stvari, jedno od najpametnijih, kada ćemo kasnije, to je ta uređaj Metatron. To je nešto, Metatron imate ovde, imate sajt njihov, to je nešto, gde si, evo ga, metatron.nls.ru, to je najveća stvar koju komunizam na kraju iznedrio. Znači, Maslova teorija motivacije. Prva stvar, morate da budete, jel tako, fiziološki da preživite, druga stvar, morate da budete bezbedni. Kad ste se najeli, naravno ste se u džungli, kad ste bezbedni, znači niko vas neće pojesti, bezbedni ste, uzeli ste neku toljagu veliku, e, šta onda gledate? Onda gledate da treći nivo potreba je da komunicirate, potreba za druženjem. I u svim teorijama razvoja, čak i u komunizmu, piše čovek je društveno biće. Šta to znači? Ljudi vole da pričaju više nego išta, odnosno se druže više nego išta, i koja je jedna od najvećih kazna kad zatvorite čovjeka u zatvor? Najveća kazna je samica.
kad ga stavite da nema ni sa kim da komunicira. I to je kazna. I znači, svaki čovjek prvo želi da bude, da se obezbedi, je li tako, fiziološki da zadovolji potrebe, onda da bude bezbedan, i onda čime fiziološki zadovoljio potrebe i bezbedan je, onda hoće da priča, hoće da se druži. I čim krene da komunicira, to je treći nivo želja u životu svakog čovjeka, i čim krene savlada, čim počne da komunicira, onda ide u sljedeću fazu motivacije, a to je status. Znači, čim je počeo našao ljude i počeo da priča s njima, čovjek želi šta? Da napravi status, da se pokaže pametan, da se pokaže da je dobar, da je uspješan, da ga zavole. Znači, on pokuša da napravi status. I zato ljudi kupuju te glupe satove. Pazite, najveći proizvođači satova na svetu su proizvođači mobilnih telefona, tu imate sat. I pored toga ljudi kupuju neke narukvice, znate, to je nivo divljih životinja. Ja kada je čovjek kada je kupio sat, ja se krstim rukama i nogama, on nije pretjerano inteligentan. On pokušava, to ukazuje na duboku nesigurnost njegovu. Kad on mora da nosi neku narukvicu afričku, e sad u Africi nose narukvice, u Evropi, u razvijenom delu sveta, umjesto tih narukvica koje im da vrač, oni kupuju neke satiće i onda aj satić za muškarce, satić za žene, i onda oni pomoću tih satova, odnosno satića, trgovci ih ubede, to je prava stvar. To će tebi napraviti status, ti ćeš biti glavni u plemenu. I on kaže, vidi ga, status, to je taj sat, ja ću staviti sat i ja ću biti glavni u plemenu. I naravno, to ukazuje na nizak nivo inteligencije i ukazuje naravno na nizak nivo ličnog razvoja, jer ne možete da nađete čovjeka da ima 2 grama mozga, da nosi te neke statusne simbole, da on vrti neke satiće. Zamislite, sutra će nam kažu, ok, nosi se oko ruke, moraš i oko noge sat. On kaže, dobro je, takav je život, mora se, da bi imao status u društvu, mora staviti sat oko noge, onda morate staviti sat oko uveta. I onda, jel razumete koliko je to besmisleno i koliko ti ljudi koji nasedno namaslovio teoriju motivacije koju im prodaju trgovci, a oni nisu svesni toga. Znači, četvrti nivo motivacije je status. Svaki čovjek želi da napravi status. E, sad se vraćamo na no pain, no gain, pošto ljudi koji uspiju, oni znaju da su uspeli samo zato što su radili ono što su voljeli, ni zbog čega drugog. Znači, oni, njih, kad biste njima rekli da rade bilo što drugo, oni bi umrli. Znate, ne bi mogli da urade ništa. Sad zamislite kad bi Novak Đoković igrao košarku. Pa dobro, on doduše igra košarku, ima dobro, ima i tu talenta, ali kad bi igrao, ne znam, recimo, golf, on se ne bi sabrao. Kakva je razlika između tenisa, košarke, golfa i klikera? Nikakva. Samo su tenis, golf, košarka i košarka dobili veći marketing. I sad zamislite klikeri, idemo klikeri, i on je uzeo kliker, i on je kliker namestio dobro, i kliker zapeo je palcem jako i izbacio je kliker. To su apsolutne gluposti. Ne smete da dozvolite da vas navuku na gluposti. Gasi televizor, pali mozak. Znači, gasi televizor, pali mozak. To je jedini način. Gasi internet portale, gluposti, svakodnevne vesti, pali knjige, pali video snimke da imaš pametne ljude. I tako možeš da radiš dalje. Znači, šta smo rekli? Zašto ovi ljudi sad u stvari kažu da je to no pain, no gain koji su uspjeli, a znaju da su uspjeli samo zato što su uživali? Da bi napravili status. I sad zamislite kad bi oni došli klasika i rekli, znaš što, ja sam uživao kad sam to radio. Pa bi rekli, pa ako si uživao, šta sad to mogu i ja. I onda da bi oni zadržali svoj status, jer se oni plaše da i drugi ne počnu to da rade, onda oni kažu, ne, ja sam se patio. A u sebi se smeju, Bože, kako su ovi glupi, oni stvarno misle da sam se ja patio. Znači, nemojte da nasjednete na prevaru, no pain, no gain, bez uživanja ne možete uraditi ništa, nađite ljude koji su uspješni u svojoj oblasti, a pošteni, i pitajte ih kako su uspjeli u tome, i oni će vam uvijek na kraju reći, pa ja, sad da me pustite da radim šta god hoću, ja bi i dalje radio to što radim. Isti slučaj i sa mnom, ja radim ovo što volim da radim. Znači, vodite računa. E sad, kako ćete da saznate šta vi u stvari volite da radite? Morate da saznate šta volite da radite, sunčevi znaci Linde Goodman. Da vidite šta vam je predviđeno, znači šta vam je Bog namenio da radite. Ne možete vi da znate u čemu uživate, u čemu ne uživate ako ovu knjigu niste pročitali. Ova knjiga, to vam je najveći psihološki priručnik koji postoji na planeti, napisan pre 60 godina, kupite, čitajte, proučavajte. To je ozbiljno štivo, bez toga ne možete da prođete dalje. Ako hoćete da uspete u životu i emotivno i poslovno, sunčevi znaci Linde Goodman, a za emotivni uspeh također Barbara DeAngelis, Kako voditi neprestano, tu imate pravi naziv knjige, je How to Make Love All the Time. Znači,
prevod nije toga kako se pamprčite svo vreme, nego prevod toga je kako da vodite ljubav svo vreme, odnosno kako da budete zaljubljeni svo vreme. E, to je pravi prevod knjige How to make love all the time. I ta knjiga je jako loše prevedena kako voditi neprestano. Pravi prevod bi trebalo da bude kako biti zaljubljen neprestano. Žena je proučila 10.000 parova kao što se proučavaju parovi pacova, tako je proučila ljude i otkrila je da sve veze emotivne prolaze kroz neke četiri faze. Prvo O, drugo O, treće O, četvrto O. I vi možete tačno da vidite u kojoj se fazi nalazite, da li ste u prvoj fazi, u drugoj, u trećoj, u četvrtoj, nakon kad prođete četvrtu fazu, naša veza puca. I vi imate tehnike, na stranici 145 imate tehniku ljubavnog pisma, to je tehnika koja je meni život spasila. Uzmite, pročitajte to, tu imate objašnjeno kako da ne prođete kroz te četiri faze, nego kako da ostanete stalno zaljubljeni. Znači, knjiga je esencijalna, spektakularna, ostale njene knjige, imate samo još knjigu Stvarni trenuci ili Strast, tako nešto, ali ni primaći ovome, ovde imala Božju promisao kad je napisala ovu knjigu, tako da ove ostale knjige sigurno nisu loše, ali ova knjiga je njena spektakularna. Znači, vraćamo se na, to je Masova teorija motivacije, rekli smo koja je šesta stvar koju vam nisu rekli u filmu Tajna, samo uživajte. Znači, oni su tamo rekli mislite pozitivno, ne mislite pozitivno, vi morate da radite, ali da radite ono što volite i onda da uživate. I ako radite ono što volite sa ljudima koje volite, kako će biti vaše misli? Mislite pozitivno. Pa bit ćete, i onda ćete, kako ćete zračiti, zračit ćete pozitivno. I šta ćete raditi s time? Na šta god ste fokusirani, u univerzu misli da vam je to interesantno i da će vam toga još. Znači, privući ćete još lepe stvari. Znači, za vas je esencijalno da počnete da radite ono što volite. I tu vam je esencijalno da nađete nekoga što radi nešto što voli. Možda bude bilo šta, možda bude vodoinstalater, hirurg, advokat. Samo da radi ono što voli, on će u vama probuditi ljubav i vi ćete zavoleti taj posao. I zato je važno da nađete učitelja, odnosno tim. Ako imate i tim i učitelja, nemate šta da razmišljate u životu. Ne možete promašiti. Jedino ako niste lenjoguzi, pa nećete da radite ništa. Znači, ne možete promašiti. I to je bila stvar broj 6. Koju vam nisu rekli u filmu Tajna, a koja može u potpunosti da vam promeni život. Znači, vodite računa, morate da radite ono što volite, svakodnevno vežbanje vešine i boljim, ali samo totalno posvećeno savršenim. Evo, uzred, bude rečeno izuzetno interesantno pitanje koje je rekla Ana Bučević. Da li biste vi volili da vas operiše hirurg koji je studirao medicinu da bi napravio status i da bi uspio u životu ili, i da bi zarađivao puno novca, ili koji je studirao medicinu zato što jako voli to i hoće da pomogne ljudima? Sami dajte odgovor sebi. Vi morate da nađete ljude koji rade ono što vole. To je vaš target, jurite za njima. Ovde imate, jel tako, knjige, ti ljudi su u većini slučajeva napisali knjige, ako nisu napisali knjige, imate bar video snimke, pogledajte video snimke, pazite, neki su pisali knjige, ali to ne valja ništa, tako ne morate da čitate. Vi ćete ispod ovog video snimka i naših drugih video snimaka naći linkove ka ovim video snimcima. Imate Anu Bučić dva spektakularna video snimka o fokusu, jedan je s YouTube-a, jedan je sa Facebooka, možete to sami da ukucate, ona ima dva video snimka o fokusu na Facebooku, jedan stari, jedan novi na YouTube-u, jedan stari, jedan novi, pregledajte stariji, i ima jedan fokus samo na Facebooku, snimak o fokusu, to pregledajte 100 puta, neverovatno emotivna ispovest, žena jednostavno otkrila tajna. Znači, da li možete da uspete u životu ako radite ono što ne volite? Ne. Da li možete da uspete u životu ako radite nešto bez uživanja? Ne. Da li možete da uspete u životu ako radite nešto na silu? Ne. Vi ako mislite, ako su vam bacili u glavu priču, da je uspeh u životu može da se postigne samo kroz patnju, to je najveća prevara koja postoji. To apsolutno nije tačno. Ja kad sam bio mali, ja sam mislio da ljudi kojima se plaća, to su samo oni ljudi koji rade nešto što ne vole. Naprimjer, ovi što čiste smeće, oni sigurno ne vole da čiste smeće, osim ako ne nauče da broje iz koliko puta mogu da očiste, za koje vreme i slično, je li tako? Šalu na stranu. Znači, ja sam mislio da tim, recimo, plaća se samo đubretarima, ili se plaća samo onim ljudima koji rade nešto što ne vole. A ovi drugi ljudi koji rade ono što vole, njima se ništa ne plaća. Zašto bi plaćao kad radi ono što voli? On bi to radio i da mu ne platiš. Znači, najveća prevara no pay no gain, to vam nisu rekli u tajni, morate raditi ono što volite, nađite ljude koji rade ono što vole i uživate. I to će vam omogućiti da uradite sledeću stvar. U životu, da biste nešto uspeli, morate da uradite 1, 2, 3, 1000 pokušaja za nešto,
Morate dobiti jako, jako, jako puno pokušaja. Ja sam imao preko 29 godina pokušavanja da napravim tastaturu za učenje slepo kucanja za jedan dan. 29 godina. Preko 7000 raznih firmi, pojedinaca kontaktirano, preko 12 različitih softvera vrsta napravljeno, preko, ja ne znam, zaista, 100 različitih oblika tastature napravljeno i tek sam nakon 27. godine uspeo to da rešim kako može da se uradi. 29 godina mi je trebalo da to napravim kompletno, od 27. godine sam rešio i video gde sam prethodno grešio. Ali, da sam bio u pravu, bio u pravu, uspeo da uradim, sad ćemo to i realizovati. Koliko mi je bilo trebalo? 29 godina, sad ide u realizaciju. 29 godina, ne jedna, ne dve, ne tri, ne 2,9 godina, ne 5 godina, niti 10. 29 godina. I ne može drugačije. Ali ja sam radio, ja sam osjećao strast prema tome. Ja kako vidim tastaturu, meni se samo nozdove rašire kao kad pokažete bikunu crvenu maru, samo mi se nozdove rašire i to jače od mene. Ja sam dan i noć to radio. No, dan i noć, non stop. I na kraju, naravno, Bog nagradi hrabre, odnosno uporne, i to je to. Znači, vi, ako volite nešto, vi ćete shvatiti da ne može iz prvog pokušaja, jel no, i nego morate da budete uporni. I no, to je normalno. Šta, iz prvog pokušaja? Jel Novak Đoković postao šampion sveta iz prvog pokušaja? Šta, došao, prvi put udario lopticu i rekao, to je to, ti si talenat nole, evo ga, ti si prvi na svetu. Ma ne, on od koje četvrte godine udara tu lopticu, udri, i znači, nakon koje, nakon 20 i nešto godina je tek ušao među prvi 10 i tek posle toga je uspeo tako, ja se sećam, godinama su ga Federer i Nadal tukli, drali su ga kao mladog majmunčića, ništa, ne može im ništa, jednostavno, ali šta, upornost, e sad oni ne mogu da mu priđu, znači ne mogu ni priđu, mada on je otprilike postigao 70% ono što može se postigne, on ne zna te tehnike, ima još 30% šta preko toga može da uradi, ne može tu Petar da mu pomogne, koga on zna, na kog Petar misli, znači ne može Petar da mu pomogne, on mora da radi druge stvari, ne zna šta to još treba da radi da bi mogao da unapredi još 30%. Ishrana je bila ogromna skoka, ali ima tehničke stvari u samom procesu treninga koje on jednostavno ne zna šta treba da uradi, njegov tim ne zna šta treba da urade. Mislim, oni za to nisu ni školovani, znači ljudi ne znaju, jednostavno svi su došli. On je došao tu zašto je to zavoleo, igrom slučaja, rasto među borovima na Kupuniku, imate borove, tako da, kedrove, tako da, to je to. E, znači, tu smo sad rešili priču oko šeste stvari, morate da uživate i niko neće raditi ništa iz prvog pokušaja, morate da uradite jedan put, dva put, tri put, sto puta, imate snimak Steve'a Jobsa, kako priča o tome da je jedna od najvažnijih stvari da radite to što volite, jer to ćete morate raditi toliko godina, toliko puta da jednostavno ne možete na silu to da uradite. E, i znači to je stvar broj šest. Posle ovoga, sad idem odmah da objasnim ove sitnice, tehničke stvari, neke tri tehničke stvari koje vam nisu rekli u filmu Tajna, a koje mogu da vam upropaste ceo vaš lični razvoj. Prva i osnovna stvar, klonite se ljudi koji ne razlikuju mnogo bitno, srednje bitno od malo bitnog. Ako vam neko kaže sve je važno, samo bešte od njega. Znači, vama treba neko da razlikuje šta je mnogo važno, srednje važno od malo važno. Mora da vam izvuče suštinu. Znači, moram da vam izvuče suštinu. Šta je suština Maslowove teorije motivacije? Suština je da vi kad zadovoljite te fiziološke potrebe, bezbedonosne potrebe i kad počnete da pričate, posle toga sledeća faza je šta? Da napravite status. I poslednja faza, peta motivacija ljudskog roda je da ostane nešto iza vas. Da ostavite trag u univerzumu. I zato ljudi koji dobijaju napade, šizofrenije, pričinjavaju se misli, prati ih policija, špioniraju ih ovi, jer jednostavno ništa im se ne događa u životu, ne ostavljaju nikakav trag i pokušavaju sebi da daju na važnosti. I onda, naravno, zato u tim ruralnim krajevima je jako bitno, pošto ne može ništa da uradi u životu, onda mora da ima muško dete da mu bar prezime ostane dalje. Pa, apsolutno, ja imam ćerkicu, to je nešto najlepše što postoji. Roditelji koji imaju žensku decu su blagosiljeni, ali blagosiljeni od Boga, to ništa nežnije, pametnije, bolje, lepše ne postoji i to je jednostavno dar od Boga. Inače, vi možete da birate da li hoćete da dobijete muško ili žensko dete. Čovjek je koji je čuveni ginekolog u Beogradu to otkrio, zaradio silne pare na to. Čovjek koji je trebao da ide kod nas na seminar, vlasnik karting kluba ispod Mostarske petlje, je javio se za seminar, oduševio se, nismo se uskladili s terminima za računare, to je bilo davno, i on je rekao da je pomoću njega odredio pol deteta. I to je potpuno neverovatna priča, idemo to pa na ove tri greške. Moj deda imao pet ćerki, da je znao kako može dobije muško dete, on bi dao sve što ima.
Imao je 5 ćerki. Znači, živo je u šumi, nije imao informaciju kako se dobije muško, kako se dobije žensko dete. Muški spermatozidi, to doktori znaju bolje, su manji i manje otporni od ženskih. Ženski su veći, deblji, otporniji. I onda, ako je žena dole kisela, znači više kisela, muški spermatozidi ne mogu da prođu i brži su, bez obzira što su brži od ovih sporijih ženskih spermatozida, i oni uginu i mogu da prođu samo ženski, i onda se dobija, dobija se žensko dete. I onda kad odete kod baba ili kod žena koje nameštaju matericu i slično, oni će vam uvek reći vodite računa da je mesec ovakav, mesec onakav, to u stvari nije bitno. Vi samo trebate da premerite, postoji uređaj, ne znam kako se zove, čovjek mi je rekao, gde vi bukvalno premerite kiselost žene, i ako je žena dole kisela, dobit ćete žensko dete. Ako je žena dole bazna više, dobit ćete muško dete. I vi bukvalno premerite kad su plodni dani, kisela, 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 znači to je žensko, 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 bazna, muško, ok, ajmo sad da napravimo muško dete, i vi dobijete muško dete. Bez ikakvih problema. Znači, bez ikakvih problema, čovjek je to otkrio, to nema veze s nama, meni su to preneli, ja to nisam probao, jer mene nije zanimalo da će imati muško ili žensko dete, meni je samo bilo bitno da dobijemo dete, i da nije bilo čuvenog aca iz Temerinke, nikad ne bi ni dobili dete, ali većina roditelja koji trebaju dobiju dete, oni ne znaju da ne mogu dobiju dete, jer je kod žena pogrešno okrenuta materica i uopšte ti spermatozidi ne mogu da dođu do jajnih ćelija. I kad odete, to su stare žene radile, to je radi, sad ne znam da li dalje hoće da radi jaci iz Temerinske, znači jednostavno okrene, namesti kod žene matericu i vi bez nekih problema da možete dobijete dete. I ono što je najcrnje, ako je pogrešno okrenuta materica, a čak i žena zatrudnije, ona će uvijek imati spontani pobačaj. Zašto spontani pobačaj? Pa zato što ako ona, dete raste do 7-8 cm i onda ne može više, pogrešno je okrenut plod unutra, odnosno materica je cijela pogrešno okrenuta, i dete pokušava da raste više, ne može, i onda se ono uguši. I bukvalno tako umiru deca. Mi smo, nažalost, imali, supruga moja i ja, znači, dva spontana pobačaja, ne do Bog nikome da imate. Posle su nas ispitivali, mene merili, nju merili, vadili uzorke. Nemojte to nikada radite, idite kod nekog, nek namesti matericu, ako će, znači, i da možete normalno da imate decu. Imali smo strašan jedan, to je još isto važna informacija, otišli smo na skener, na ultrazvuku izašla supruga, je plakala, šta je bilo, rekla je žena da se ne čuje otkucaj srca i da mora da kiretira, da izbaci, to je treći put bilo. I to je bilo nešto najzivije što sam ja doživeo, to je u Domu zdravlja bilo u Beogradu, na Voždovcu, i mi smo onda otišli kod jedne naše prijateljice u drugi dom zdravlja, to proverimo, ona je rekla, jeste, to je tako, zaista, ajde odmah to da uradimo, dva dana kasnije, ajde to odmah da uradimo, i mi smo toliko bili skrhani da smo poludeli, bukvalno ja sam rekao, ne možemo ništa da radimo, idemo kući, i mi zakažemo kod čuvenog doktora Komadina, on je bio načelnik Komadina, on je sad u penziji, radio je privatno, ne znam sad da li radi, odemo, zakažemo kod njega, on je vodio trudnoću, zakažemo operaciju za kiretažu, dođe ceo tim tamo koji treba da uradi, budemo u 10 do 9, on pregleda moju suprugu da vidi da li je spreman za kiretažu, i on kaže, recite mi, dobro, sve je u redu, ja sad računam, ok, sve je u redu, znači kiretaža će proći, operacija će proći, dobro, šta da radimo, znači. I on kaže, recite mi, molim vas, zašto vi želite da kiretirate dete? Ja sad ne mogu da verujem šta me čovjek pita, kako misliš, zašto ja želim da kiretiramo dete? Pa kaže, sve je normalno, plod je normalan, otkucaj srca su normalni. Evo, i sada mi je sve jedno. Znači, ja se zahvaljujem doktoru Komadinu, zaista još jedan put iz srca na detetu, i jaci što nam je iz Temerinke koji nam to uopšte omogućio. I čovjek kaže, pa dete, normalno se sve vidi. Sad zamislite ovo, u domovima zdravlja u Beogradu imaju stare ultrazvučne aparate i ti majmuni su pobili hiljade i hiljade i hiljade dece roditeljima, jer imaju staru opremu. Ovo je priča o 2015. godini, to se tada dešavalo, sad je 2020. možda je bolje, ali vodite računa, kad idete negde, nemojte na staru opremu, idite negde, prekontrolišite, nemojte da vam uzmu bez veze dete. E, zašto se to radi? Negde se radi slučajno, negde se radi namerno. Od tih fetusa se prave najskuplji lekovi na svetu, i u većini slučajeva to se ne radi slučajno. Znači, tako da vodite računa, ne verujte nikom, ne verujte ni meni, ni bilo kom drugom, znači nikom nema da se veruje blanko, uvek sve proverite, ali ovo je ono što smo mi doživjeli. Da, imali smo strašnu stvar, kad smo već kod dece, strašnu stvar, mi smo hteli prirodni porođaj, postoji žena, babica neka, da sad ne oteram ženu u zatvor, znači svi kažu za nju da je divna žena,
mi smo hteli da imamo prirodan porođaj, nemojte da se igrate sa neobrazovanim ljudima. Mi smo mogli da izgubimo to dete, tamo smo jedva izneli trudnoću i supruga je htela prirodan porođaj i otišli smo kod žene i jedan dan smo preneli termin plod, drugi dan, sedam dana preneli plod, termin, nema problema, to će sama beba izaći kad bude vreme. Taj idiot, ta babica, da smo nju slušali, dete bi nam umrlo. Znači, ne bismo se ni porodili, taj idiot se ne razume u to. Mi smo posle pitali ovog načelnika Komadinu i on kaže, u Sloveniji kućni porođaji su normalna stvar, ali za kućni porođaj imate kompletnu ekipu doktora, sve, krv, plazmu, sve imate spremljeno u hitnoj pomoći u bolničnim kolima, oni čekaju ispred i porađaju vas unutra. Ako bilo što treba se intervenišu, oni intervenišu i mere vam CRP. Ako su otkucaji srca deteta veliki, to znači da nešto nije u redu. I mi smo na svu sreću premilili CRP da su, i videli smo da je 100 bilo 108, pa 110, pa 116, to je mnogo više nego su sme da bude, seli u kola, dovezli se u bolnicu privatnu u Beogradu, porodili i doktori su vam rekli to je najpametnije što ste uradili, dete ostalo 12, 14 dana smo preneli, dete ostalo bez hrane, da smo sačekali još jedan dan, pitanje da li bi dete bilo živo. Znači, vodite računa, nemojte kod neobrazovanih, nemojte kod halapljivih babica koje su halapljive na pare, znate da ona samo uzme 800 evra, pa ako svi porodite, porodite, ako se porodite prirodno, prirodno, ako ne, ona ide s vama u hitnu pomoć i uzme 800 evra. Katastrofa, znači katastrofa. E, znači vodite računa, ako želite da budete uspešni, zdravi i srećni, proučujete ljude koji su uspešni, zdravi i srećni. Mi smo nakon puno pokušaja uspeli, hvala Bogu, da dobijemo dete, devojčicu, uspeli smo da prođemo kroz sve to, uspeli smo da sačuvamo, vodite računa oko svega drugog prilikom porođaja. Izuzetno je opasna vakcina sa vitaminom K, ona je puna aluminijuma, to je sada potvrđeno, tako da vodite računa šta rade sa vašom decom, vodite računa, postoje homeopatske vakcine i ljudi sad, dok je Torak proizvodio vakcine, to je bilo najbolje na svetu i vi ste mogli apsolutno bezbedno dati šta hoćete, sada kada je to preuzela farmaceutska mafija, to je izuzetno opasno, vodite računa, postoje homeopatske vakcine, kad vas ujede divlja životinja, vi morate primiti tetanus. Ili kad se ubodete zavesno, ili kad se ubodete na neki metal ili na šiljak, mora se primi vakcina, ali postoji homeopatska vakcina, potpuno identična kao hemijska, samo nije od hemije. I potpuno je neverovatno da svi ovi bukači i borci za borbu protiv vakcina, pa treba vakcine, ali ne hemijske, nego homeopatske. I šta je problem? E pa problem je što homeopatska vakcina košta 5 eura, a hemijska 50. 10 puta je manja zarada. E, u tome je problem. I onda ovi majstori domaćini ne mogu da se ugrade, imate ovog doktora Konj, doktor Konj ne može da se ugradi u to i onda oni guraju u priču, znači to imate snimke o tome na internetu. Znači, šta smo sada uradili? Uradili smo stvar broj 6 i malo više šire od stvari broj 6, za ove ljude koji treba da imaju decu biće korisne informacije, malo više od stvari broj 6 i pored stvari broj 6 rekli smo mnogo bitno, srednje bitno, malo bitno, morate da imate ljude sa iskustvom da vam razdvoje šta je mnogo bitno, srednje bitno, malo bitno i vi morate da vežbate da razvajate šta je mnogo bitno, srednje bitno, malo bitno. Mi smo imali ženu koja je došla na naš seminar, koja je rekla seminar tehnike izučenja, pamćenja i koncentraciju, to je ovaj seminar, i žena je došla kod nas i rekla, ja hoću da učim kako se uči, rekao, šta će vama to treba za vaše dete? Pa kaže, znate kako, meni je dete u petom razredu, ja sam doživela da moje dete u petom razredu dođe kod mene i kaže, mama, ja ne mogu da slušam informacije treće klase koje ti stalno pričaš. Ti stalno pričaš informacije koje su malo važne, ja to neću slušam. I žena se šukira, rekao, ja to moram da naučim. Ja ne znam ništa o tome, naučite me kako da razdvojim informacije. Šta je mnogo bitno, srednje bitno i malo bitno. E, znači, ljudi koji propadnu, oni se bave čime? Bave se glupostima, odnosno malo bitnim stvarima. Znači, bave se čime? Televizijom. Bale se novinama, bave se gledanjem i praćenjem sportskih događaja. To vas ne treba da zanima, to su nebitne informacije. Bitne informacije su za vas da budete šta? Uspešni, zdravi i srećni, da učite od pametnih ljudi, da čitate pametne knjige. To su bitne stvari za vas. Vi bi trebalo da se kompletno isključite iz tog zasmećenog informacionog polja i kompletno ukinete sve te glupe prilive informacija, garbage in, garbage out, ako smeće ubacite u glavu, šta ćete dobiti kao rezultat? Smeće. I morate to skloniti. Znači, mnogo bitno, srednje bitno, malo bitno.
To morate uvidjeti. Druga stvar koju ljudi nemaju, kojem, ta tehnička stvar koju vam nisu rekli u filmu Tajna, to je da perfekcionizam je jednako propast. O tome priča i Dan Penja, pričaju svi ozbiljni ljudi vezani za lični razvoj, ali nisu objasnili šta je to. Znači, šta je to perfekcionizam jednako propast? Nama, jedan od najvećih homeopata na ovim prostorima i globalno, doktorka Mira Todorović, kod koje ne možete dođete sad, kako biste gledali, da dođete godinu dana, jednostavno žena je puna i ne prima nove klijente. Ja se izvinjam što je spominjem, ali moram da se zahvalim. Žena je čudo. Ona mi je objasnila jednu izuzetno važnu stvar koja je meni za dlaku uništila život. Vi ako ste perfekcionista, vi ne možete ništa da uradite u životu. I sad, pazite, zašto je to tako? Evo, ona kaže, ja sam stalno pokušao u životu da budem maksimalno odgovoran, maksimalno pošten, sve da radim 100% i više od 100% svojih mogućnosti i žena mi ispričala jednu priču od 2 minuta koja je izuzetno važna i koju ću ja sad prepričati. Znači ona kaže, ja sam naučila jako rano na studijama da ne sam da budem perfekcionista i evo kako. Išla sam na studijska putovanja, žena obišla ceo svet, otac je bio diplomata, živjela ne znam koliko godina u Indiji, znači žena je čudo. I ona i doktor Kana i cela ekipa tamo, jednostavno, ja nemam komenta za njih, sve u maksimalnom superlativu. Dok imate milione homeopata koji blage veze ni sa čim nemaju. Tako da, to je to. Kako se radi, šta mi je objasnila vezano za perfekcionizam? Ona kaže, ja sam bila na studentskom putovanju, išli smo u Italiju, videli smo u nekom muzeju Leonardo da Vinci, je napravio nekog čoveka i peta nije bila završena na skulpturi. Znači, ceo čovek super urađen, ali peta nije bila završena. I ja sam pitala vodiča šta se dešava, zašto nije bila završena peta, bio je naravno mladi vodič, pazite, ispod 33 godine vam je sve mlado, znate, to sve ljudi bez iskustva, ja do 33 godine nikakvog iskustva nisam imao životom, vi tek od 50 godina kreće ozbiljan život. Tek od 50 godina, životni vek bi trebao da bude između 150 i 170. Znači, tako da do 33 godine, pa Isus Hrist je do 33. godine bio tako mlađani, posle toga je radio ozbiljne stvari, znači do 33. godine mi smo svi mladi i ona je bila na studijskom proputovanju u Italiji i pitala je šta je to. I taj mlađani Kustos, mislim da je bio tada, je objasnio u muzeju da je to zato što su papini vojnici pojurili Leonarda da Vincija i on se sklonio da ne pobegne, da pobegne da ga ne ubiju i zato nije stigao da završi. I onda ona je žena otišla i razmislila, čekaj, ako je on pobegao što nije došao kasnije pa završio neki sledeći put, ali sve u svemu nije završio i ona je čula tu priču, došla je par dana kasnije, bio je stari Kustos, odnosno neki tumač, ne znam šta je bio tamo, i on kaže, naravno sa iskustvom čovek, i izvoji informacije mnogo bitne, kaže, u životu svih velikih umetnika to je poznato, da nikad ne sme da se ide na 100%, nego uvek mora da se ide manje od 100%, zato što tih zadnjih 10%, zadnjih 5%, vi ćete više energije potrošiti na tih 5% da dovršite vaše remek delo do perfekcionizma, nego na svih onih 95% ranije. I ti zadnjih 5% vašeg rada pravi vama stres u životu. I znači ne smete da idete na 100%. I zato li onda Leonardo da Vinci, niti svi veliki drugi umetnici, niko nikad nije završavao svoje umetnička dela. Zato između ostalo Mona Lisa je nedovršena, recimo kapele. I onda je Mira išla u Barcelonu, tamo je videla neku čuvenu kapelu i onda su joj objasnili isto u kapeli imate delove koji nisu završeni. I svi znaju za to. I ljudi koji su pravili kapelu nisu je završili, imate deo koji je nezavršen. Šta, nisu stigli da završe? To je prva stvar. Druga stvar, zašto se ne ide na 100%? Kapela, postoji brdo pored i kapela je, mislim, 15 metara niže od tog brda. Svaki normalan čovek bi napravio kapelu koja bi bila bar 10 metara višlja od toga. Znači, baš 10 metara višlja. Zašto? Zato što da se napravimo da smo pametni. E, i sada ćemo samo sekundu da prekinemo snimanje.